Pozdravljaju obiteljima Tarota. Otvaram iz za strelca, gdje vidimo što se dešava u ovoj nedelji. Sada je 11. april. Do kraja sljedeće nedelje. Vidimo što očekuje strelca. Možda imamo kontakt sa bikom. Ili devicom. Ali moguće je i da taj kontakt nije baš ferka. Osjećamo se zaglavljeno. I moguće je da nam je potrebna nekakva nova investicija, bolji izvor financija, dodatni posao, kredit, pozajmica, što god želimo, malo više. I imali smo neku nepriliku u prošlosti, međutim, šta je ovdje dobro? Pa mi jesmo trenutno zaglavljeni, tako... Kažu karte, znači trenutno moraš sad da utvrdiš postojeće mesto. Dobro je što imamo saradnju, kad je reč o poslu, sa ljudima koji cene iste stvari kao i mi. Čeko vale da urade savršeno svoj posao, ako dolaze na vreme, ako čak i ostaju posle i ne gunđaju zbog toga na ropću i rade svim srcem to što rade, ili prisuji ekstremno profesionalni, kao i mi, e onda je to nešto u čemu možemo da odahnemo ove nedelje. Možemo da se oslonimo na svoje saradnike i možda ako imamo partnera, moći ćemo da odemo negde na neki kraći put ili s nekim drugarom, partner, eto, drugar, kogod. Imamo ideju, ne baš... Imamo ideju kako da stvari popravimo. Znači, za sada je to samo seme, srce situacije još uvijek je zaglavljeno. Ali, stvari bi trebalo da budu malo bolje. Osoba koja može da trenutno bude bitna u ovoj nedelji je neko ko je već možda izneverio. Možda bi trebalo da te odmorimo. I kaže nam ta osoba, ali mi znamo da će nas predah samo ubedačiti. Zato strelac kaže, napravit ću spisak, bacit ću svoje ideje na papir. Možda to ne radi inače. A sad će reći, moram drugačije da vidim ovu situaciju. Ne vidim baš nešto mnogo ljubavi u ovom periodu. Vidim želju da se pomerimo u finansijskom smislu, da napravimo neki boljitak. Možda ćemo poslati svoje rezime na ne više strana. Možda ćemo bolje proučiti i bavimo se uglavnom novcem, radom i zaradom. Bacit ću pogled kratko na ljubav, ali daj sad da pokrijemo dvojku štapova koja nam kaže da u bliskoj budućnosti imamo neku podršku. Ne kaže nam samo to, ona nam kaže svašta. Kaže nam baš ono što sam malo pre rekla. Planiraj pažljivo. Uzmi papir i olovku. Baci na papir sve ideje, takozvani free flow. Teče neopterećeno. Tok ideja. Na primjer, izađeš napolje i strčiš ili bilo šta, fizički da se malo rasteretiš. I tako fino raspoložena papirolka i pasiti na papir sve što ti pada na pamet.
Znači, planiraj. Morali bismo da budemo odlučni, morali bismo da rešimo neku situaciju i to bi moglo da nam kasnije donese radost. Moguće da će nam neko ko bi bio naš brat, sestra, neki rođak, možda ćemo od njih dobiti neku dobru ideju, ali mi smo izgleda raspoloženi da budemo kao ova kraljica. Kraljica u ovom položaju na ovom mestu je prilično nezgodna, ona nije sklona da sarađuje, ona želi da bude po njenom, ona želi da bude po njenom, ali mislim da će strelac uspeti i bez svađe, i bez prepirke, i bez bilo kakve verbalne agresije. I prema sebi, naravno, zašto sebe da grdimo, nema potrebe, trenutno je mali zastoj. Stvari će se pomeriti, treba biti strpljiv. Dok se stvari ne pomere, mi planiramo, pažljivo razgovaramo s ljudima od poverenja, jer mi imamo ovde ljude od poverenja. I imamo ideju. Imamo ideju koja nas loži. Šta je ovde važno? Ovde je važno da se ne pajtamo sa ljudima koji su nas već izdali, da ne verujemo onima koji nam do sada nisu pružali podršku. Oni će nas samo još dublje ubedačiti. Osloni se na sebe i na najbliskije saradnike, na one za koje znaš da će uvek biti pored tebe. Ne pravi nagle poteze, nije vreme da se promeni posao dok se ne nađe bolji, to znamo. Znači, strpi se i vibriraj plavo. Šta je savet za strelca sada? Nađi neko sveto mesto. Znači, možeš malo se osamiš, možeš malo da uložiš energiju u osmišljavanje budućih događaja koji će biti dobri. Evo ga, ponuda, bit će nešto dobro. Ne samo da će nam sinuti ideja, nego će biti nešto dobro. Nova neka poslovna ili bilo kakva ponuda. Moramo da završimo s nekim stvarima, znači ne smemo da budemo should I go, should I stay, kako ću, šta ću, moramo da budemo hrabri i eto, to će nam doneti radost. Ja sam rekla, neki će možda imati neku proslavu, nešto će biti lepo u ovom periodu sa nekom, nekim možda bliskim, to su rođaci, rekla bih. I da vidimo šta bi još bio savjet uopšteno za strelca sada. Budi prisutan, znači nemoj vrludati umom, a ovaj me je ovde obmanuo, a ovaj je ovde, ne mogu da mislim, ne. Moramo, znači, da budemo u sada i ovde. A I am presence označava svesnost. I ajmo da vidimo malo možda više o toj karti. Šta kaže ja sam? I am. Sam tu, sam, Bog je sa mnom. To je to. 30. 30. Šta kaže? Krunska čakra, afirmacija je moje prisustvo, ja jesam, sija sjajno. I svi to mogu da vide. Znači, moraš da budeš koncentrisan i blistav. Kaže, ovu kartu si povukao jer ona indicira da se povezuješ sa prisutnošću svoga višeg ja na jednom dubljem nivou. Svako od nas ima anđele i duhovne vodiče koji hodaju s nama u višoj realnosti. Mi imamo aspekte sebe koji rezoniraju u ovom višem stanju svesnosti. Ja jesam. Prisustvo ovoga je sve voleće, sve znajuće, sve mudri aspekt tebe samog koji sadrži duboko vođstvo i mudrost u svakom trenutku. Ono rezonira čistom ljubavlju i isceljujućom energijom. Znači, imamo pozitivnu energiju,
I budi prisutan sada i ovde, vreme je da slušaš i da zabeležiš, kažem take note, i da zabeležiš, znači, mudrost koja sipa iz tvoje duše sada. Možda radiš na produbljivanju božanske povezanosti i sada će tvoj život, možda, verovatno, rezonirati mnogo pozitivnije. Tvoje prisustvo, ja jesam, proslavlja tvoj teški rad i posvećenost tvom višem stanju duše. Nastavi da radiš. Znači, moraš biti sve vreme dok se ovo dešava, svesna toga da je viša sila s tobom i uz tebe. Ajmo sad da pogledamo ljubav. Šta kaže strelac za ljubav? Šta kaže energija strelca za ljubav? Fuck! Si... Biće nešto neočekivano u ljubavi. Ljubav, strelac. Kako se osjeća strelac? Kakva energija prilazi u ljubavi? I konačan ishod. Mi nemamo baš mnogo velika očekivanja. Čini nam se da smo i tu trenutno zaglavljeni, tako kako. Oni koji su sami kažu, ja nikada nikoga neću naći. Oni koji su s nekim i nisu trenutno zadovoljni, se možda isto osjećaju tako kao, sad je ovako, a možda nikada neće ni biti bolje. Međutim, prilazi nam energija koja kaže, naša energija, energija strelca, koja kaže, mir će nastati onda kada budeš sarađivao sa drugima. Ovo je divna karta. I govori nam o tome da moramo prvo da izbalansiramo svoje emocije. A to ćemo uraditi tako što ćemo makar ujutru imati 3 minuta zahvalnosti za sve što imamo i pred spavanje također. Nemoj da se trenutno bedačiš, stvari će biti bolje, prilično se branimo od sveta, ali... Ovo je prolazna situacija. Znači, šta je najvažnije i za biznis, i za ljubav, i za sve? Budi svoja najbolja verzija. Ovo si ti. Ti si taj koji je punan vatre, ljubavi za ljude oko sebe, za prirodu, za životinje. Prvo svoje emocije izbalansiraj. I počet će da sviće. Evo, opet nam kažu, nađi jedno sveto mesto, idi se pomoli, malo pre kažu, tvoji duhovni vodiči su sa sobom. Budi svestan da osim ove realnosti postoji i druga i deluj prvo iz te više. Struggle, dobro, prolazimo kroz neko vreme koje je izazovno. I forgiveness, znači opraštanje, oprosti sebi. Bio sam tada naivan, nisam umeo, nisam znao, bili su ljudi takvi i takvi. To je sve prošlo, znači opraštanje i svestnost. Da nismo sami.